Pozdrav svima Supreme Nexus ovde, pošto već duže vreme igram Clash Royale i ušao sam u, verovali ne, Legendary Arena, znači malte ne sam prešao igricu, sve sam pokorio. Daću vam neke savete, malo ću prekomentarisati igru i šta da očekujete i generalno kako vi da stignete do Legendary Arene. E sad, pre svega morate razumjeti jednu stvar. Iako sam u Legendary Areni, ja nisam nikakav pro igrač, ne takmičim se, ne igram turnire. To što nosim dres profesionalnog e-sports tima, čista slučajnost, nema nikakve veze s time. Jednostavno igram ove zabave. Znači, zanimljivo mi je, uživam, zanimljiva je igrica, lepo su je smisli i to je to. To što sam stigao do Legendary je, šta mogu kad sam dobar, jel tako? Tako je. E sad, kako vi da stignete? Imam za vas neke savete, neće ovaj video biti je to, već ću sve malo prokomentarisati i reći zašto. Uglavnom, krećemo od ove prodavnice. Prva stvar jeste što je sama igra napravljena tako da sam progres i bilo kakvo napredovanje jako dugo traje. Igra je smišljena tako da svom kreatoru donese puno para. Jednostavno to je tako. Ako vi hoćete u nekom realnom roku da dođete u Legendary Arenu, da budete najbolji, treba vam, pa možda čak i do pola godine, iskreno, možda čak i više. Treba će vam sigurno pola godine, ako ne želite ni dolara jednog dinara da date, pola godine ladnjaka će vam trebati. Možda vas usere, možda ako unapred već poznajete igricu, ali ako vi skinete igricu i ne ponov, mislim, možete se brže ući ako se baš trudite. Znači da gledate neke klipove online, da pratite metu, da buildujete dekove, da menjate sad ovo sad ono, imate 3-4 različita deka pa stalno da, aha, hoću za ovo, hoću za ovo. Međutim, ako igrate casual i samo želite se zabavite i želite vremeno da napredujete, nekih 6 mjeseci će vam minimum biti potrebno. E sad, što se tiče trošenja para, ja znam da je iskreno jako glupavo trošiti pare na ovu igru, ja iskreno ne bih dao dolara nikad na nju, ali ima neki od vas kojima pare nisu problem i boli ih uvo kad tata plaća, i onda tako pokupaju razne gluposti. E, zbog toga imam isto jedan savjet kako pametno potrošiti pare. Znači, ako ste već odvojili pare i hoćete da kupite nešto, da potrošite lovu, da budete velika arena, imate puno karata, bar ih potrošite pametno. Znači, ništa se živo ne isplati kupovati za ove gemove, ali apsolutno ništa. Znači, ni ovaj gold, jako se malo dobija, 4500 gemova, 100.000 golda, to je sranje. Ni ove chestove, Super Magical chest je 4600 gemova, to je isto teško sranje, ništa vam ne garantuje da ćete dobiti nešto jako dobro. Ja sam čak imao prilike da otvorim par Super Magical chestova, jako se velika sranja dobijaju. Šta se isplati kupovati jeste Epic chestove, znači znate 100% dobijate 10 Epic karata, to ne možete skupiti ni na jedan drugi način. Za Legendary kart je to jednostavno user, znači to ne možete kontrolisati, osim kad dođete u Legendary arenu, pa vam se u shopu pojavi opcija da za 40.000 golda kupite jednu kartu. Pojavljivaće se svaki put druga. E, tako se skupljaju Legendary karte. Dok za golde isplati se kupovati ove Epic karte, međutim ne sve, već samo one koje koristite. Znači, kogod vidite Epic kartu za 2000 golda, kupite. To je to. Ako imate naravno para. E sad, kako se isplati potrošiti pare? To nisam rekao. Isplati se kupiti samo kad imate onu specijalnu promociju, special offer, ona se pojavi negde jednom u mjesec dana, možda dva, gde vam za 11 dolara daje 100.000 zlata, 5.000 gemova i neke karte, jebem li ga nešto je. Da li vam da neki chest, Super Magical chest ja mislim da daje. Znači vi dobijete za 10 dolara Super Magical chest, 100.000 zlata, 500 gemova ili tako nešto. E, to se isplati, to uzmite. Ovo ostalo sve nije vredno, znači ako planirate trošite pare, ni nešto drugo ne trošite. E sad, prvo i osnovno pravilo ove same igre jeste da ako želite da napredujete, ako želite da odete što više, što dalje, ne smete tratiti vreme. Na non stop u igri mora da vam se otključava neki chest. Non stop, znači imate Silver chestove, imate Gold chestove, Giant, Magical, Super Magical, da li ima još neki Epic, Legendary chest. Kako je najbolje otključavati česte? Kada dobijete Silver chest, otključavate ih preko dana, znači od jutra do mraka, tako ćete otvoriti jedno 5 komada recimo. Preko noći kad dojete da spavate, obavezno ostavite neki veliki chest, znači nemojte silver chest, to ostavite gold, tamo ujutru kad se probudite, on otključan, ili giant, ili super, ili magical, ili šta već, znači preko dana ove male smrdljive chestove koji se brzo otključuju kako bi očistili inventory, a preko noći ove velike. Jako je bitno da brzo čistite inventory kako bi mogli da dobijate nove chestove, zašto? Jer se ovi magical, super magical i giant chest ponuju na određen broj puta, znači postoji algoritam koji broji koliko ste chestova otvorili.
Na primjer, na svakih 50 chestova dolazi Giant, na svakih 100 chestova dolazi Magical, na svakih 150 chestova dolazi Super Magical. Naravno, ovo nije tačno tako, ali tu negde. Znači, ovo nije nigde potvrđeno, niti garantuje nešto da će dobiti posle 50 otvorenih, ali sigurno je da posle 50 otvorenih chestova dobijate neki bolji chest od onog običnog Silver i Gog na koji ste nastavljali dobijati. Takođe, ovaj Epic i Legendary chest, mislim da ne postoji šansa da random dobijete, već oni sami puštaju to. Pošto sam ja, eto, od kad igram, samo po jednom dobio Epic i Legendary chest. Jedno me usralo i to je to bilo. Znači, non stop morate da imate nešto, otključavate, traćenje vremena u ovoj igri se ne toleriše. Druga stvar jeste da morate da igrate normalno svaki dan. Da bi otključali chestove, treba vam 5 do 10 partija dnevno da skupite, jeli 4-5 pobjeda kako bi otključali te chestove, to jest dosvojili čestove za taj dan otključavanja, što znači da ako stvarno hoćete da budete visoki ili ovde i šta već, morate da igrate svaki dan, to je neminovno. Iako mečevi traju kratko, ova igra će vam opušteno pojesti pola sata do sat vremena dnevno, što je iskreno puno vremena. Puno, meni je to puno vremena, ali nekako sam se snalazio. Druga stvar koja je jako bitna za napredak u ovoj igri jeste guild. Ja sam iskreno bio u ovom guildu od početka i onda sam napustio. I napravili su youtuberi kao guild, ne znam, bili su Cile, Dule, Kovalska, ovo, nema pošto s njima družio, kaj bit ću s njima u guildu. Međutim, oni su svi bili jako neaktivni, nisu igrali svaki dan, jednostavno nisam imao kome da doniram karte, ni od koga da dobijem karte i primetio sam da napredujem tri puta sporije samo time što sam promenio guild. Tako da je jako bitno da budete u jakom guildu. Sad ne mora taj guild da ima 800.000 trofeja ni da bude prvi na listi, već jednostavno ljudi unutra moraju biti aktivni i bi bukvalno svaki put kad uđete u ovu igru trebalo bi da donirate bar po 10 karata. Jako je bitno donirati karte, em dobijate experience, em dobijate zlato i sad ćete reći, a ako ja doniram ovdje ja neću imati ništa. Verujte mi, igra je napravljena tako da vi više zaradite doniranjem karata nego time što ćete ih čuvati. Takođe, ja često kupim ovde karte za 20 golda, za 2 golda, nastakujem 5, 10, 15, čak i oni koji nemam, samo da bi mogao da ih doniram kad neko traži, tako da gledajte da imate svako, od svakih karata pomalo, ali kad donirate jednu rare kartu dobijete 50 golda, a vi možete kupiti za 20, pa drugu za 40, pa treću 60, znači vi ste ovako dobili 150 golda, a ovako ste izgubili 20... 40, 60 i 60, 102. Znači, zaradili ste 30 golda samim time što ste kupili 3 karte i donirali ste ih. Tako da je jako bitno, znači, non stop što više možete da donirate, da dajete i da tražite karte na svakih 6 sati. Znači, minimum, kažem, 4 puta dnevno da tražite ovaj karte kako bi dobili. I uglavnom, šta je možda i neki najbolji fazon jeste, šta je meni pomoglo, ja imam jedan jedini dek od kad sam počeo da igram. Znači, ja ništa živo nisam promenio, od kad igram, samo sam dodavao neke jače karte. Znači, krenuo sam s ovim starter dekom i to igram, napravio sam neku svoju metu koja mi pomože da dobijem 70% mečeva. Zašto? Zato što imam rešenje za sve. Imam jednog velikog tenka koji ide prvi. Imam dva ova archera koji uništavaju vazdušne jedinice. Za svaki slučaj, ako ne mogu da ih unište, imam ove strele, a one su dobre i za sitne male jedinice ili kad treba da napravite još malčice damage-a kuli kad niste ubili skoro do kraja. Imam jednog lika koji čisti velike talase i pravi ogroman damage AOE. Imam ovog Hog Ridera koji krlja turete. Imam princa koji je odličan split pusher. I na kraju ove skeletone kad treba da se branim kad dođu neka govna na mene, giant ili nešto, ja izbacim skeletone i oni ih pojedu sve u 2 sekunde. Znači, bukvalno imam kartu za svaki scenarij. Sad, ovo nije savršen deck, ja preporučujem da vi treba ovde igrate, već jednostavno ovo je stil koji meni najviše odgovara. Tako bi vi trebali sebi pronaći neki dek koji bi koristili, buđili ga, zašto? Jer kad stalno tražite jednu kartu, nabit ćete najviše level na njoj. Sad pogledajte levela, ovo meni karta 10. level, ova mi je 10. level, ova će im biti 10. level. 8. 8. ova će mi uskoro biti 8. i ova dve su mi 4. level. Jako retko neko može se pohvali da ima ovolike levele, a da nije ni naradao igru i još sam, eto, ovaj 9. level, znači nisam čak ni 10. ja imam ovaj toliko velike levela karata. Zašto? Zato što od početka skupljam samo njih, znači nisam jednostavno buđio ni jedne druge karte, iako vidite ovde šta ja karata imam otključanih, malte ne sve mogu da upgradeujem, imam i čak neke legendarne koje mogu da upgradeujem, međutim jednostavno nisam želeo da trošim golde na njih jer nemam toliko para. Iako bi dobio mnogo experience i odavno bi bio level 10, ne bi imao para da upgradeujem svoje karte. Ovde stvarno ima cool karata i čak neke upgrade za neke, možda 400, što nije uopšte skupo, ali jednostavno nemam taj novac da odvojim, jer
kad god se pojavi u ovom shopu onaj Epic Chest za 10.000 zlata, uvijek ga kupite. Znači, to je odlična investicija, čak i ako ne dobijete karte koje vam trebaju, možda jednog dana promijenite neku Epic kartu, pojavi se neka bolja OP i trebalo bi da imate u što većem levelu. Također, leveli su jako bitni, verovali ili ne. Princ, na primjer, drugi level, kad se zaleti, pravi 500 damage u kulu, a ovaj na četvrtom kad se zaleti pravi 1000. Zamislite, iz jednog udarca skinete 1000 damage-a kuli. To je nenormalan damage. Ovim kartama, na primjer, ne znači toliko level. Znači, ovo dobije možda 20 neki damage-a, što je očaj. Ali opet kad neko ima skeletone, recimo 10. 11. ne znam ni koliko nečesti, 5. 6. level, ovaj, ranije strele, recimo 6. 7. level, ne mogu da ubiju skeletona iz udarca. Tako da je jako bitno da ovaj, imate sve karte otprilike jednak level, a ne da imam jedna bude, ne znam, 10. a druga 4. To je jako loše po vas. I kažem vam, ja se držim ovog jednog detka od početka, vi možete malo da eksperimentišete. Možda čak malo bolje od mene prolaze ljudi koji imaju više dekova. Ja ovdje samo igram nešto iz prdnje, ovo ne pije ništa vodu, sve za jebancija. Ovaj, i na kraju, eto, uspio sam dođem do ove Legendary arene, 3000 trofeja. Ovaj, šta je jako bitno jeste što se, ovaj, što ste veća arena, to više karata možete da donirate i da tražite, što ponovo ubrzava vaš napredak. Također, da li se isplati kupiti zlato za ove gemove? Ja, na primjer, imam ovdje 450 gemova. Kako? Pa radio sam ove achievemente, jednostavno tučavanjem kutije uvijek dobijate pomalo. Da li se isplati kupiti zlato za ove gemove? Znači, da vi potrošite sad, ne znam koliko ja mogu potrošim, 500, da kupim 10.000 zlata. Apsolutno se ne isplati. Apsolutno se ne isplati, znači, traćenje para. Nikad nemojte kupiti ovaj gold za gemove više. Zašto? Mnogo vam se više isplati kupiti ovaj challenge. Ja sam kupio ovaj classic challenge, on košta 10.000, 10.000, 10 ovih gemova. I kad ga odigrate možete dobiti 500 do 600, 700 zlata ako pobedite samo 5 partija uz 3 poraza, to je realno ostvarivo. Znači vi uz 100 gemova ovdje možete opušteno da uzmete ovih 10.000 zlata i da uštedite 400 gemova. Znači nikad ovo nemojte kupovati, to vam isto jako bitno. Uvijek igrajte ovaj classic challenge. Da li treba potrošiti pare na turnire? Ne, turniri su bacanje para, to je čisto recimo ako neku gildu ima pa zbog achievementa onaj prvi put da napravi. Ja nikad nisam pravio turnir, čak mogu da dobijem taj achievement, da dobijem 100 zlata. Ako napravim turnir, napravit ću jedan za svoje fanove da se sprdamo, eto tamo negdje oko nove godine. Znači mogu da dobijem ovih 100 zlata, ako napravim turnir, kažem potrošit će mi se ti 100 zlata. Tako da nemojte trošiti to u turnire, ako imate potrošite u ovaj classic challenge, igrajte non stop, skupite što više zlata kako bi mogli da kupujete epic chestove i karte koje vam ispadnu. Šta je još jako bitno, crown chest, uvek odigrajte free chestove, uvek uzimajte, bar zbog tog malo golda koje daju. Šta još imam da vam pokažem? Budite dobri u gildu, donirajte, budite dobri drugari. Također, savjeto bi vam da ne povezujete Facebook sa Clash Royale igricom. Zašto? Ja sam povezao, to je možda meni, ja imam 5000 prijatelja. I ja kad uđem ovdje, meni stiže 800 zahteva dnevno da igram one friendly battle, da ljude primim u gildi, šta već. Ja kad igram jednu partiju, meni partija tako zapucava i laguje da je to nenormalno. Tako da, možda ako imate puno prijatelja i puno njih igra Clash Royale, nije najpametnije jer će vam igra zapucavati. Znači, meni uvijek sve kasni kad uđem u partiju, već mi se malte ne napuni eleksirite, kod mi krene igrica, ok, onaj lik već izbacio dve karte. Mislim da je za kraj dobro da odigram jednu partiju i da ispadnem iz ove Legendary arene, čisto da vam pokažem eto da mogu. I također šta je jako bitno, igra je napravljena tako da vas namami da igrate što više. Naprimjer, kada budete ušli u neku novu arenu, kao što je na primjer, ne znam, arena 7-8, igrica će vas dići nenormalno puno za kratko vremena. Znači, vi ćete odmah skočiti tu na 300, 400, 500 trofeja u toj ligi i onda će vas jednostavno posle par dana izbaciti. Zašto će vas izbaciti? Kako bi vas naterala igra da igrate, da pobuđite karte kako bi ostali u toj areni. Sam algoritam funkcioniše tako da detektuje jeli, kad ste ušli sveže u neku ligu, koliko ste se tu zadržali i da li ste skoro ušli da vas izbaci kako bi igrali više. Znači to je jako bitno da se ne deprimirate, da se ne skenjate, a vidi ispao sam ovo, ono jednostavno igra tako funkcioniše. Ovaj, mene kad sam ušao u Legendary arenu bukvalno mi je dalo nekih 10 narednih mečeva gdje su svi likovi bili veći level od mene za 1 ili za 2 i plus pored toga što su imali nenormalno jake karte, ja bukvalno nisam mogao ništa da uradim, samo sam mogao da gledam kako oni pobeđuju. Evo sad ja ovdje pričam, ne fokusiram se na partiju, ovaj će me lik odradi, ispašću uz Legendary arene, ali nema veze, čak i ako ispadnem vratit ću se opet. Ovaj, šta je jako bitno, znači da imate odgovor na svaku situaciju. Ja sad ovdje
Mogao sam da odreagujem na ovo, ali sam usuran, nisam gledao, ali evo sad ću igrati malo bazrivije i pokazat ću da može se pobedi. Znači, šta je neka moja taktika? Dok ne dobijem Giant-a, uglavnom izbacujem ove manje karte. Zašto? Zašto će Giant da mi povuče masu na jednu stranu, on će morati da kanteruje i onda princom ili Hog Riderom zapucam nekog na drugu stranu kako bi mu napravio štete na kulici. Sad protiv ove karte ona pravi malo damage-a, ali je vazdušna jedinica i ne mogu da uradim nešto puno o njoj. Tako da sam izbacio ovog lika, ali ne mogu tu ništa, ja uništio mi ga. Tako da sad ću morati nekako da ubijem ove likove, ne znam kako. Mislim da će mi ih uništiti, nemam čak ni ove strele, ali evo izbacio sam ove, eto uništio mi oba vasranja, nema veze, ja ću im uništiti ovo. Ovde sam jako loše sačuvao karte u stvari za ovaj poslednji njegov udarac, ali dobro, nema veze, srušćemo mu jednu kulicu, imamo još 53 sekunde nešto da uradimo na ovoj drugoj strani. Šta bi mi sad bilo pametno? Bilo bi mi pametno nekako sa Giant-a da izbacim, da povede ovde charge, ali ne znam da će mi se skupiti eliksiri dovoljno brzo, hoće, ok. Ova Archerka će uspjeti da ubije ove male, ali ne znam da će moći Mega Minion-a da ubije. E, imam i Hog Rider, ako ga ubiju možda ću nešto moći da uradim, neću izbaciti ovo sranje. Mislim da ću izgubiti ovu partiju samo zbog toga što sam se previše opustio na startu. On ima gomilu ovih malih sranja, to je veliki counter za moj deck, iskreno. Znači ja da bi pobedio, on ne sme da me spamuje ovim malim sranjima i govnima kojima me spamuje. Sad ćemo vidjeti da li možda Giant uspije da preokrene, ali neće sigurno, jer vidite da on uvijek ova mala sranja neka baca, ima i ovaj log. Tako da sam izgubio ovu partiju, ispašću iz Legendary Arena, eto onako da upotpunim video i da dam sam sebi kredibilitet, jeli da sam sam sebe demantovao, ali verujte mi, to nije ništa strašno. Jednostavno, igrica tako funkcioniše, sam ILO sistem funkcioniše kao League of Legends na win streakove. Znači, jedan dan ćete, ne znam, izgubiti mnogo partija, drugi dan ćete dobiti mnogo. I jednostavno tako funkcioniše. Jedan dan možete dobiti preko 500 trofeja, drugi dan možete izgubiti 600. Tako da ne treba to da vas opterećuje. Evo, devojka mi ide da spava, laku noć. Tako da sam i ja završio s ovim kratkim izlaganjem od 20 minuta o Clash Royale-u. Bio sam Legendary 1, sad sam Arena 8 Pro, sam, nemojte mi ništa slušati, nemam pojma. A uglavnom to vam je to, igrajte Classic Challenge, skupite zlato, zlato vam je najvrednija stvar koju možete imati ako ne želite da dajete pare. To bi bilo to, ne znam šta više da vam kažem, ja ću se vratim sad kad izgasim moje video u Legendary Arenu, a vas pozdravljam, eto napišite koji vi deck volite koriste, znači ja ne znam koliko je moj deck stvarno dobar, nisam nikad igrao protiv neki pro igrača, možda i ja sam, ali ih ne znam, niti sam uspio da ga testiram negde ozbiljnije, ali mislim da sam pokrio sve i evo to ulazak u Legendary Arenu, čak sam dva puta bi ušao. Dokazuje da nisam baš toliko loš koliko vi smatrate, jel tako? Tako je. Baš mi je drago na kraju što smo ispali, pa ću ponovno da se vratim. Mislim da kad nabuđim ovu kartu još, mislim da ću biti neprikosnoven u Legendary Areni, da ću opušteno skočiti na jedno 3500 ratinga, još sam bio na jedno 3300, tako nešto. Tako da, to je to, hvala vam puno, eto, prokomentarište da li igrate, kako igrate, koji su vam omiljene karte, primetio sam, ima jedna, eto, opet strategija, to sam vidio, to ću vam otkriti. Jako je brutalno, znači imate Barbarianca, one karta, one četiri lika što izađu, barbari, varvari, oni, izbacite njih, posle toga izbacite mirror kartu koja bukvalno kopira ove varvare, ali umjesto 5 potrošit ćete 6 ovih, kako se zove, samo da nađemo mirror, 6 ovih, kako se zove ovo crveno sranje, gde mi je mirror, evo ga, znači ono će ih kopirati i koštaće 6 i jedno više. I kad oni malo dođu, znači radite to kod kulice da oni mogu imaju vremena da dođu tamo, i kad dođu, onda ih uhvatite sve ovom novom kartom, ovim klonom. Znači ta karta vam daje opciju da možete klonirate trupe u jednom malom krugu. Klonirate ih i dobit ćete 16 varvara. Ti 16 varvara kad se sruči na neku kulicu, ruše 100%, uništavaju, kidaju, jednostavno teško će neko uspjeti da odgovori na 16 karata, pogotovo što će 8 biti varvari koje nije lako ubiti, a ove klonirane stavite malo po strani, oni prave isti damage, ali upadaju iz udarca, tako da eto vam neka taktika ako imate te karte, probajte bar na onom treningu i da, igrajte ovaj trening, isto je jako dobra stvar, da testirate nove karte, čak ako ste neki početnik, igrajte čisto da vidite šta rade karte i malo da steknete osjećaj koliko pravi damage, jer je to jako bitno, nekad vam treba. Da li ću uspjeti strelama da mu srušim Crown Tower ili neću, da li će ovo, da li će ono, to jako često može odlučiti pobednika meča. Tako da, eto, nas vas nisam previše svorio, neki moji savjeti kako da uđete u Legendary Arenu, iako sam ja sad ispao, ali takav je život, jeli, neka ste na vrhu, neka ste na dnu,
Neka ste glavni, neka ste sporedni, ali to je to. Hvala vam puno, uživajte u Clash Royale-u, možda budem snimio neki video kako igramo ovaj Classic Challenge ili tako nešto. Onaj, jako mi se svide onaj random challenge, blind pick, kad vam da random karte, to je ludnica, to ću možda jednom igrati na priču video. Eto, zahvaljujem vam se, uživajte, srećno u Clash Royale-u, nastavite da krešujete, nikad ne mogu to da izgovorim, nastavite da klešujete klešeri u Royale-u. Vidimo se, ćao!